Pozdrav svima, moje ime je Viktor i u današnjem klipu ću vam pričati o upornosti, to jest kako da je razvijete i kako da ona jednostavno postane deo vas. Sad ovako za početak ću vam ispričati jednu priču koja ilustruje deo slagalice o tome šta je upornost i kako doći do nje. Priča ide ovako, nekada davno grupa žaba se okupila kako bi se takmičile u penjanju na toranj. Kako celo životinjsko carstvo je čulo za to, pošto se godinama unazad odvijela ta trka, sve životinje su se okupile kako bi posmatrale tu, ajde da tako kažemo, neobičnu trku. I kada je trka počela, dosta njih iz publike su odmah krenuli sa komentarima kako niko do sada to nije uradio, zašto bi ova generacija žaba bila bolja od prethodnih i kako je to suviše teško, jednostavno nije ostvarivo. Kako je trka odmicala dalje, naravno iz publike su čuli povici kako podrške, tako i jednostavno usporavanja da je to nemoguće i da je preteško. Kako vreme prolazilo, jedna po jedna žaba je odustajala i već pred sam kraj trke ostalo je malo njih. Kada su se povici iz publike pojačali, to jest to negativno, ajde da tako kažemo, navijanje, pri samom kraju trke ostala je jedna žaba. Kada su to vidjeli gledalci, počeli su još glasnije da komentarišu i da pričaju šta si ti umislila, pa to niko do sada nije uradio, to je jednostavno nemoguće, bolje odustani, nemoj da se brukaš i tako te neke stvari, ali žaba je pobedila. Žaba je došla do vrha tornja i bila je tamo sama. Kada je sišla dole među publiku, svi su pošli ka njoj želeći da je pitaju kako ono, i kada su joj postavili pitanje kako je uspela da uradi to, odgovor nisu dobili. Žaba je ćutala. Ćutala je iz razloga zato što je bila gluva. Ono što je pouka ove priče je da trebamo da utišamo te okolne, da li su gledaoci ili kogod. Jednostavno trebamo da slušamo sebe. Ali to je jedna stvar o kojoj želim da pričam danas. Jer znate, upornost dolazi do izražaja kada naša energija i kada naše uzbuđenje padne. Jer uvijek, sami znate, kada krećete neki nov projekat, na primjer za posao, ili krećete da spremate ispit, i, na primjer, krećete u teretanu, uvijek na početku vi ste puni uzbuđenja, puni ste energije, sada ću to da uradim, to ću da uradim. Međutim, kako vreme prolazi, i to uglavnom bude kroz nekoliko dana, vaše uzbuđenje padne. Vaša energija padne, jer se, na primjer, umorite ili šta god, i na kraju odustanete. U tim momentima kada se vaše uzbuđenje i energija smanje, tada dolazi taj deo koji se zove upornost. Tada neko nastavlja dalje, a neko odustaje. Jer, shvatite ovako, upornost zatvara vrata porazu. Zato što ako nastavite u tim momentima, vi idete do tog uspeha. Ali takođe, ako slučajno i pokleknete negde, zaustavite se na neki period, upornost je ta koja vas vraća iz poraza u traku za uspeh. Tako da sami možete da vidite da je ta upornost veoma bitna. Ali, kako god, prva stvar kod te upornosti je tada, kada se desi situacija, pomenuo sam već poraz, da poraz ne gledate kao lošu stvar, već poraz gledate kao izuzetno dobro. Jer vi ste time otkrili da taj način koji ste tada primenili nije dobar. I znači idete dalje. Ali nećete ponoviti to isto. Poraz je samo lekcija. Ništa više. Zapamtite. Poraz je samo lekcija. Ništa više. Takođe stvar koju morate da razvijete, da biste jednostavno pojačali tu vašu upornost, je to da znate kristalno jasno šta vi hoćete. Šta je vaš cilj? Znači, da li je to zapisivanje na parčetu papira i obrazloženje nekog, imam taj cilj zbog toga i toga i tako to. Biće vam lakše, probajte tu varijantu. Moj savjet je takođe da se emocionalno, to jest emotivno, kako god, vežete za cilj. Zato što će biti mnogo drugačije kada upletete u cilj i emocije. Kada upletete celog sebe. Nije isto kada vi imate cilj, ako ga uradim, uradio sam ga, ako ne, nikom ništa.
Ako imate takav stav, nećete nikad ništa uraditi. Znači, morate da vežete emociju za cilj. Da budete jednostavno tu, da osetite to nešto. Nije to samo puka emocije kao i srca, nego jednostavno celim telom da osetite, da se bukvalno naježite kada čujete za taj cilj, ili jednostavno vidite, zalepite negde u sobi nešto, da li je to, na primjer, sad položen ispit, da li želite nova kola, da šta god. Znači, imajte nešto što vas vuče. Vizualizacija je takođe veoma bitna. Sedite i kada ste opušteni, kada ste mirni, bukvalno sagledajte svoje misli. Vidite kako to izgleda kao gotov produkt. Naveo sam neke situacije, da li je posao, da li je društvo, da li ste vi sami, sređivanje vas sami, šta god. Vidite kako to izgleda. Jednostavno, osetite, bukvalno dođete u taj stadion da možete da osetite to pod prstima. Tada dolazi do jačeg vezivanja za to, zato što vidite bolje, vaš mozak bolje prepoznaje to što vi hoćete. Morate da jednostavno imate nešto šta vas motiviše, šta vas pokreće. Pitajte se zašto imam ja taj cilj. Znači, jednostavno, taj cilj je došao od nekud, iz neke želje, iz nečega. Naprimer, da li vam je potrebnija veća motivacija ako, na primjer, vi tražite posao kojim biste vi prehranili porodicu? Ja mislim da vam ne treba veća motivacija od toga. Ako ne želite da vidite vaše dete gladno, ili da što pre završite fakultet zato što vaši roditelji više nemaju novca da vam daju. Da li hoćete da završite fakultet da biste što pre našli posao zbog vas samih? To je isto neki cilj. Bitno je da imate cilj. Uvek, kada ste u nekim teškim situacijama, da li je to emocionalno rasulo, da li prolazite kroz neku tešku bolest, vi morate imati cilj. Zato što vas to vuče kroz to. Kao što kažu, ako si trenutno u paklu, nastavi da ideš dalje, proći ćeš kroz njega. Ako ostaneš tu gde jesi, propadaš. Nemate. Prosto je, jednostavno. Trudite se da budete pozitivni. Jer upravo u tim momentima, kada se lomi i kada se gleda jačina te vaše upornosti, neka dođe pozitivna strana do izražaja. Iako možda nije situacija za slavlje ili bilo šta, budite pozitivni. Energija donosi takvu vibraciju kada ste pozitivni, da negativna energija mora da ode. Primenite to. Uvek gledajte da učite što više. Svaki mogući moment iskoristite za neko novo saznanje. Ne mora da bude usko vezano za tu oblast, zato što ima sad mnogo oblasti o kojima pričamo, ali učite. Od viška glava ne boli. Znači, zapamtite, učite. Da li je to neka sitnica vezano za ishranu što ćete da naučite? Da li je to sitnica za komunikaciju s ljudima? Da li je to sitnica u radu na kompjuteru? Naučite je. Naučite je. Idemo dalje. Uvek obratite pažnju na ljude koji su uspjeli. I vidite neke stvari koje oni rade i vidite one stvari koje rade negativni ljudi. I vidjet ćete jasnu razliku. Zato ove pozitivni ljude koji su uspešni u čemu god, pratite te njihove metode, vidite da li možete da usvojite nešto od njih. Jer sigurno da će i vama pomoći da će proći neki šabloni postoje. Samo trebate da ih nađete koji vama odgovaraju. Zato što nismo svi isti ljudi. Isto, veoma bitna stvar, da biste uspeli da održite tu upornost je da smanjite stres. Znači, smanjite stres, postoji mnogo načina kako da smanjite stres. Znači, da li je to samo opuštanje vas, da li je druženje sa dragim ljudima, da li je gledanje nekog smešnog sadržaja, muzika, šta god. Smanjite stres. Verujte mi, bit ćete mnogo produktivniji i time ćete i vašu upornost izoštriti. Uvek pratite vaš proces. Proces i napredak. Znači, vi nećete znati koliko napredujete ako ne znate gde ste bili. Vi možete da kažete, pa znam, tu sam bio otprilike. Ne možeš da znaš. Naprimjer, uzmite ako krećete u teretanu, izmerite obime, naprimjer. Izmerite se. Pa posle mesec dana vidite gde ste. I to će vam dati energiju, to će vam dati ono što vam fali za tu upornost.
To će vam dati još veću glad, zato što vidite da se pomerate. Morate da shvatite da je jedan dan kada radite nešto fenomenalno dobro manji u odnosu na primjer, više dana, a gde ste pravili sitnije korake. Zato što idete temeljno. A kada idete temeljno, dobijete sve. Verujte mi, upornost se isplati uvek i uvek. Problem je samo što vi odustanete negde na pola ili pred sam kraj. Više ne. Nemojte, zato što ćete onda žaliti što niste nastavili. Ali idite dalje i bit ćete sve jači i jači. Imam jednu super aplikaciju koju bih vam takođe preporučio, a ona se zove Habit Bull. Možete naći na Google Playu. Veoma je dobra zato što možete tačno napišete na meditacija, vežbanje i još neke 2-3 stavke i onda tačno čekirate dan kad ste to odradili i veoma je dobro. Tako da preporučujem da je skinete, znači Habit Bull. Ono što je isto veoma i, ajde kažem, sama suština, je da se ne plašite kritika, zato što u tim momentima kada treba da dođe u iskušenje vašu upornost, uglavnom kritike vas saleta sa svih strana. Već sam pričao u jednom klipu kako se nosite sa kritikama, pogledajte ga. Znači, ne plašite se kritika. Isto, okružite se ljudima koji veruju napredak, koji veruju u bolje sutra. Oni koji samo kukaju, vas povlače dole nesvesno. Neki je to familija, neki je to najbolji drug, morate da se distancirate ili da jednostavno s njima napravite takvu komunikaciju da im kažete da to što oni vama rade, taj bukvalno dođu kao energetski vampiri. Bukvalno. To morate da isključite. To morate da izbacite skroz. Uvek kada uspete, menjat će se situacija oko vas. Menjat će se i ljudi. Budite spremni na te transformacije. Ima još dosta stvari koje bi sigurno mogao da kažem, možda, ali verujem da i ovo što sam vam ispričao će vam pomoći. Naravno, ponovo sve zavisi od vas. Ja mogu da pričam ovde 3 dana, 3 noći, ako vi ne uzmete nešto što naučite, jer kao što kažu, znanje nije znanje ako ga ne upotrebite. To, na primjer, što neko zna da čita, a ne čita knjige, ništa mu ne vredi. Tako da, nadam se da vam je klip bio zanimljiv i nadam se da će vam biti od koristi. To je, znam da će vam biti od koristi ako samo krenete da praktikujete neke stvari koje sam ovde rekao. Hvala još jedan put na pažnji koju ste mi poklonili. Hvala i na super komentarima i porukama podrške koje mi stižu. Želim vam sve najbolje. Možete slobodno da lajkujete, šerujete, pretplatite se i vidimo se u nekom od narednih klipova. Veliki pozdrav!